Mimo svih očekivanja, rukometašice Radničkog iz Kragujevca su protekli šampionat Srbije okončale na visokom drugom mestu i izborile izlazak u Evropu. Možda i najbolju analizu protekle sezone dala je jedna od najiskusnijih igračica i kapiten ekipe, Jasmina Kolak. Kako smo je počeli, ako se setimo naše prve utakmice ovde u Kragujevcu sa ekipom na Ise, kada smo izgubili 10 razlike, gde smo se, pa ajde da ne kažem obrukali, ali i jesmo. I tada verovatno su svi mislili, od Radničkog nema ništa, od ove ekipe nema ništa, neće ništa uraditi. Međutim, znali smo mi u klubu da treba vremena, pogotovo mladim igračima, da pokažu koliko vrede i da se opuste, pošto im je ovo većini prvi put da igraju Superligu. I znali smo kako prolazi vreme da će pronaći svoju igru i da će nam biti sve lakše i lakše. I zaista kako je prolazilo vreme, tako su te mlađe igračice mnogo više učestvovale u igri i mnogo se više davale i tako su stizali rezultati. Onda smo došli u situaciju da uđemo u 4 najbolje ekipe, što ne da nije bio cilj, ali smo svi donekle to priželjkivali i očekivali smo, bar mi ovde, nas, ekipa i stručni štab. E, onda smo se dogovorili da idemo utakmicu po utakmicu. Tako smo i otišli tamo na Isu, u Niš, skroz rasterećeno, dali smo sve od sebe, ostavili smo srce na teren i to je dalo rezultata i osvojili smo prve bodove. Posle toga možda nam je bila i teža utakmica ovde sa na Isom, jer treba sad da dokažemo da to nije slučajnost, da smo mi zaista bolji od njih. Naravno, mi smo i u tome uspeli. Onda smo došli u finale. E, finale, to je već iskustvo možda Jagodine presudilo i naša kraća klupa, definitivno. I kako si ti zadovoljna svojim igrama tokom sezona? Pa nekako, mnogo više volim da drugi pričaju o tome, ali da, moram da priznam da je ovo bila uspešna sezona kako za mene, tako i za sve igračice u ekipi. I kakvi su planovi za narednu sezonu? Pa, planovi su da sledeće sezone igramo još jače, još bolje i da probamo da iznenadimo sve opet i da probamo da osvojimo prvo mesto. Izazov za rukometašice Radničkog biće i takmičenje u Evropi. To je nešto sasvim novo i opet nova dokazivanja i nadamo se da ćemo daleko da doguramo. Mi ćemo dati sve od sebe. Šef stručnog štaba Rodoljub Kurandić ističe da niko od ekipe nije zahtevao plasman u finale play-offa i da je zato ovakav uspeh još i veći. Prestoji takmičenje u IHF kupu koje je izuzetno jako, ali domaće takmičenje su prioritet. Potrebna su pojačanja. Prilično uspešna sezona za nas ove godine, drugi u Srbiji. Za sve iznenađenje kako u rukometu Srbiji, tako i za nas ovde. Pošto smo Novajlije bili u ligi, znate da smo prošle godine ušli, pa bio prekid zbog korone. Nismo imali nekako, Bog zna kakve očekivanje, uglavnom je bilo da kao neki opstanak u ligi, ako nešto više napravimo, da je to ok, međutim otvorilo se, dobro smo igrali. U finalnoj seriji poraženi od trostrukog šampiona, vrlo tesno, ovde smo izgubili na 2 produžetka. Zadovoljni smo, napredak mladih igrača je ostvaren. Pomogli su nam dosta iskusni igrači. Uglavnom su zadovoljni. Očekuje vas nastup u Evropi? Očekuje nas, to je jedan ozbiljan krupan zalogaj. Moramo da se pojačamo, moramo da podignemo neko i nivo rada, svega na baš neki ozbiljan nivo. Igramo IHF kup koji je izuzetno jak. 24 ekipe prve, igraju Ligu šampiona, sve ostalo u IHF kupu, tako da mogu da nam padnu Ruskinje, Dankinje, Norvežanke, Francuskinje, Španjolke. Zaista jedno teško takmičenje. Dakle, očekujete neka pojačanja za narednu sezonu? Pa, očekujemo pojačanje na tim nekim deficitarnim pozicijama. Prevashodno levoruku jednu igračicu na poziciji levog beka. Levo krilo, pojačanje, i na golmanu moramo da radimo, da se pojačamo. To je to, u osnovi imamo sve, vraćaju se neke povređene igračice koje su odsutale prošle sezone. Nadam se da ćemo sa svima koji su bili do sada napravimo dogovor o nastavku saradnje.
Velika zasluga za uspeh rukometašica pripada stručnom štabu koji je uspeo da kroz spoj mladosti i iskustva napravi respektabilan tim. Jako sam zadovoljan sada kad pogledamo sa ove tačke. Znači, na početku je to krenulo dosta onako uplašeno, da kažem, s naše strane i sa strane devojaka, ali kad pogledate, mi smo napravili odličan spoj, znači, starijih iskusnijih i ove omladine, da kažem, i sam rezultat je došao, znači, ono, da kažemo, vrhunski. Jer drugo mesto u Srbiji je sasvim, ono, sasvim zadovoljavajuće i daje nam nekog povoda da još više radimo i da se ovaj rad isplati i da budemo još bolji. Osvajanjem drugog mesta u prvenstvu, rukometašice Radničkog su ostvarile veliki uspeh i vratile sjaj ženskom rukometu u Kragujevcu. Devojke su svesne kakav su rezultat ostvarile, iako to niko od njih nije zahtevao, niti očekivao. Generalno, ova sezona je bila odlična, apsolutno odlična i mislim da uopšte nemamo razloga da na bilo koji način da kažem patimo. Svako sezona je bila stvarno vrhunska i mislim da smo dali svoj maksimum i generalno to ostaje taj žal za tim finalom, ali mislim da je stvarno u tom trenutku Enisa bila bolja od nas, što ne znači da smo mi bile gore u tom trenutku, ali mislim da je odlična sezona svakako. Kako si zadovoljna svojim igram? Pa nije, ne mogu da se pohvalim svojom minutažom u ovoj sezoni, ali generalno mogu da kažem da sam u slučajevima kada sam igrala davala svoj maksimum, tako da smatram da je u principu sve bilo u redu. Očekuje vas nastup u Evropi? Tako je. Svakako veliki uspeh i to je još jedan uspeh, da kažem, jedan vrhunac naše trenutne sezone. Kako si ti zadovoljna ovom sezonu? Pa zadovoljna sam s obzirom da je cilj kluba bio opstanak u ligi, međutim mi smo izborile to finale play-offa. Izgubile smo na kakav takav način, malo mi je zbog toga krivo, ne samo meni nego i cijeloj ekipi, ali smo zadovoljni. A svojim igrama kako si zadovoljna? Pa imala sam malo manju minutažu ove godine, ali mislim opravdano. Vidjet ćemo se na sljedeću sezonu kako će biti. Očekuje vas Evropa? Očekuje nas, vidjet ćemo, još nije bilo izvlačenje, daćemo sve od sebe, tako da vidjet ćemo, idemo na sve. Pre svega, cilj neki ove sezone uopšte nije bio niti plasman, niti ulazak, niti ništa, bio je opstanak u sezoni. Dokazali smo da možemo mnogo bolje od toga, dokazali smo da možemo budemo vice šampion, sljedeće godine se nadamo još daljem uspehu, a to je šampion Srbije, tako da sve je u našim rukama. Kako ste vi zadovoljni svojim igram? Prezadovoljno. Meni je ova prva sezona Super lige, jako sam zadovoljna, ovdje sam jako napredovala, trener i uprava cela mi je pružila maksimalnu podršku, tako da sam veoma zadovoljna ovom sezonom. Očekuje vas nastup u Evropi, još nešto novo za vas? Tako je, da, pa to je, ja mislim, za sve nas nešto novo, nešto niko od nas nije igrao do sada, tako da vidjet ćemo polako, za sve postoji prvi put, pa ćemo vidjeti dok će nas to dogurati. Ova sezona za mene nije prošla baš najbolje, povreda me je sprečila u tome da završim, ali ostala sam uz ekipu, bodrila sam ih i prisustvovala svakoj utakmici, tako da to je bar neki učinak što se tiče sa moje strane. Očekuje vas nastup u Evropi, pa koliko ste možda spremni za to, s obzirom na to da je većina vas, da će to biti prvi put takmičenje u Evropi? Pa i meni će to također biti prvi put, ja se vredno spremam da se prvo vratim sa povrede. I tako da očekujem baš dosta što se tiče sljedeće sezone, da pokažem svoje kvalitete što me ova sezona sprečila. Ekipa je jako mlada, imamo dosta iskusnih igračica koji su igrali Super ligu. Ušli smo iz nižeg ranga u jako veliki viši rang. Hteli smo da ostvarimo svoje ciljeve neke, osvojili smo to što smo osvojili drugo mesto, nadali smo se možda i tituli kao što smo želeli, do toga nismo mogli da dođemo. Ekipa Jagodina opet osvojila 3 godine titulu i svaki čas na tome. Mojoj ekipi naravno želim mnogo uspeha i da sljedeće godine ostvarimo ciljeve koje smo želeli da ostvarimo. Očekuje vas nastup u Evropi? Naravno, to je jako teško i mnogo sam zahvalna i mojoj ekipi jer je to veliki jedan uspeh i za ovaj grad i za nas isto. Pojedine igračice nisu igrale očekivano tu Evropu. Biće jako teško za nas i za sve, ali nadamo se najboljem.
Jako sam zadovoljna i kako je odmicala sezona, bile smo sve bolje i bolje. Na kraju se sav trud i isplatio, rad i trud je isplatio. Ostaje žal za tom titulom stvarno, ali dobro. S obzirom da smo tek ušli u Superligu, kao Novajlije drugi da budemo, stvarno odličan uspeh. Kako si zadovoljna svojim igrom? Pa zadovoljna sam. Bilo je tu lepih partija, tipa u polufinalu protiv Nise, bila sam igrač utakmice, stvarno jedna fenomenalna partija, možda i najbolja u celoj karijeri, tako da zadovoljna sam. Očekuje vas nastup u Evropi? Očekuje nas, nisam u stvari nikad igrala Evropu i vidjet ćemo kako ćemo se snaći na toj evropskoj sceni. Ne znam ništa sad, nešto pretjerano da kažem. Sve zavisi i koji će nas klub zapasti i kako će da bude, vidjet ćemo. Uglavnom nema straha? Nema straha, idemo da se borimo, da pariramo, tako da bit će sve dobro. Tokom sezone si imala peh, bila si povređena, ali si eto pred kraj smogla snage i pomogla ekipi da ostvari veliki uspeh. Tako je, bila sam povređena jedan duži period, pitanje je bila povreda prednjih ukrštenih ligamenata. Oporavljala sam se duže od godinu dana, ali eto ušla sam u taj finiš i u samo da kažem vrelu atmosferu. Po tvom osmehu se vidi da si izuzetno zadovoljna. Pa zadovoljna sam prvo što sam uspela da se vratim, a druga stvar i osjećaj je fenomenalan da uđete u takvu ekipu i takvu atmosferu, tako da sve je jasno. Kratka ocena protekle sezone koja je bila veoma uspešna. Veoma uspešna, ja iskreno bez lažne skromnosti dala bi desetku. Zašto? Zato što su devojke stvarno bile fenomenalne. Ući iz Super B lige i doći do druge pozicije, biti vice šampionke je stvarno veliki uspeh sa jako mladom ekipom, naravno uz veliku podršku iskusnih i starih igračica. Peh, povreda. Peh, nažalost, posle duge pauze, povratak je usledio i, nažalost, u novembru povreda. Čekam operaciju i nadam se brzom povratku na teren, već možda i na polusezonu. Ekipa očekuje Evropa, ti nećeš biti u stanju da pomogneš na početku, ali... Neću, ali ja sam im, što se kaže, spoljna podrška, podrška izvan terena. Biću tu, što za moje koleginice golmanke, što za ostale igračice i nadam se da će pružiti svoj maksimum i uspeti u ispunjenju postavljenih ciljeva i zadataka. Početak sezone sam igrala sa ekipom, međutim desio se eto taj peh, imali smo dosta devojaka koje su bile zaražene, na mene se to odrazilo malo teže, imala sam postkoronalne neke simptome, pa sam imala zabranu treniranja, naravno sa doktorske strane, ali sad se polako vraćam u formu i kao što vidite i dalje, sad sam počela sa intenzivnim treninzima. Očekuje vas nastavak sezone, odnosno nova sezona, a u novoj sezoni i Evropa? Tako je, to je ogroman uspeh za naš klub, s obzirom da sam u klubu od samog starta, znači od najnižeg ranga i to je zaista ogroman uspeh s obzirom da je ovo i prva naša sezona u elitnom rangu takmičenja i stvarno smo sve devojke su presrećne, pa tako i ja što se kaže. Ove sezone ja nisam imala veliki učinak, ali sam bila uz ekipu i postigli smo veliki uspeh i za grad i za grad smo omogućili rukomet i gledalci su mogli da gledaju rukomet posle toliko vremena i posle korone i posle svega i mislim da je to veliki uspeh.
očekuje vas nastup u Evropi, jeste li spremni za to? Tako je, pa imamo par igračica koje su igrale Evropu, mi mlađe smo, da kažem, i neiskusne, ali opet se nadam dobrim rezultatima i da će sve to biti u redu. Kako ti ocenjuješ proteklu sezonu? Pa, ova sezona je jako bila uspešna za moju ekipu. Stvarno smo prezadovoljne rezultatom koje smo ostvarile u protekloj sezoni. Nije da se nismo nadale, ali svakako uspeh je veliki i moja ekipa je vredno radila tokom cijele godine, tako da je rezultat očekivan. Kako si zadovoljna svojim partijama? Pa, zadovoljna sam. Pružila sam najviše što sam mogla, tako da zadovoljna sam. Planovi za narednu sezonu, s obzirom na to da vas na početku očekuje takmičenje u Evropi? Da, očekuje nas takmičenje u Evropi. Takođe, nadamo se uspehu, daćemo sve od sebe. Ne znamo još uvek šta nas tačno čeka tamo, ali svakako daćemo sve od sebe da ostvarimo što bolji rezultat. Bila sam tu, naravno, bodrila sam ih svoje vreme, samo što ja nisam učestvovala. Povređena sam, operisana sam dva puta, operisala sam levo koleno, pošto su mi pokidani ligamenti, ali naravno bodrila sam ih i za mene su najbolje. Jesi li se oporavila od povrede, kako to te... Još uvek sam u toj fazi rehabilitacije, ali se spremam za avgust da nastavim sa njima. Znači u novu sezonu i u takmičenje u Evropi i u Evropi ulaziš spremno? Naravno. Velike zasluge za uspeh Radničkog pripadaju i najpoznatijoj rukometašici koja je ponikla u Kragujevcu, Mariji Lojpur. Ona je sa reprezentacijom Srbije osvojila srebrnu medalju na svetskom prvenstvu 2013. godine. Zaslužni je sportista Republike Srbije i sada svoje bogato iskustvo prenosi mladim rukometašicama Radničkog. Završila se ova sezona, veoma uspešno za Radnički, iako prema nekim očekivanjima nije to bio plan. Tako je, upravo ste, završena je još jedna sezona. Veoma smo ponosni na ostvarene rezultate kluba, na ove devojke, kao i na našu dečicu i ceo podmladak rukometnog kluba SPD Radnički. Ušli smo u sezonu čisto da odmerimo snage sa ostalim superligaškim ekipama, ali eto, kako je vreme odmicalo, videli smo da imamo i snage i mogućnosti i tehnike i volje i znanja da možemo da se nosimo sa najboljim ekipama, što smo i dokazali. U play-offu smo izgubili od Jagodine, višestrukog šampiona države, ali sa podignutom glavom, dobrom igrom i naravno ispravit ćemo greške i sledeće sezone se vraćamo još jači. U sledećoj sezoni vas očekuje i nastup u Evropi. Tako je. Vrlo značajno i za ovaj klub, i za grad, i za našu naravno državu i ceo rukomet. Igraćemo jedno evropsko takmičenje, EHF takmičenje, čekamo još raspored gde, šta, kako, protiv koga, ali veoma mi je drago zato što su to ove devojke zaslužile, ovaj grad pre svega i nadam se da ćemo i tu dostojanstveno prezentovati klub. Devojke su sve nasmejane, sve su onako srećne, kako i ne bi bile kad su vice šampionke Srbije, dakle nema straha od nastupa u Evropi. Tako je, nema straha, kako da ne budu srećne kraj sezone, znaju da se još malo bliži ovaj odmor i more, relaks. Da, trenirat ćemo još malo ovde nekih 20-ak dana, a posle toga devojke idu na zasluženi odmor. Kada se vrate, počinju pripreme i dobra priprema za Evropu pogotovo i za naše takmičenje. Nema straha, nema bojaznosti, mi verujemo u sebe i znamo da samo dobrim radom i trudom dolazimo do rezultata. Odmerit ćemo snage sa najboljim evropskim klubovima i nadam se dobro proći tome. Sigurno je da će za Evropu biti možda potrebna i neka pojačanja. Da li se na tome radi? Tako je. Radimo uveliko na tome. Pre svega gledamo da zadržimo ceo naš tim, našu okosnicu. Gledamo pre svega da iz mlađih kategorija naših, tu iz juniorskog takmičenja, koje moram da pohvalim, koje su sada na državnom prvenstvu bile šeste u državi, veoma veliki uspeh za nas, obzirom da su godinu dana mlađi od svih ostalih učesnika, veoma su dobro prezentovale grad. Planiramo 5-6 devojčica sigurno da priključimo prvom timu koji imaju kvalitet i treba da prolaze sve i da vide. I pojačanje, naravno, na deficitarnim mestima bit će nam potrebno jedno 3-4 igračice, čisto da to ukomponujemo i sastavimo dobar tim za sledeću sezonu. U debitantskoj sezoni u Superligi osvojiti drugo mesto i biti vrlo blizu i osvajanja titule ogroman je uspeh.
kaže Stavro Rašković, direktor ženskog rukometnog kluba Radnički. Ono što je jako značajno je i razvoj omladinskog pogona, jer bez jakih mlađih selekcija nema ni uspeha prvog tima, smatra Rašković. Ženski rukometni klub Radnički je, moramo reći, mimo očekivanja gotovo svih, sem tih devojaka, postigao veoma veliki uspeh. Pa jeste, mi smo u debitantskoj sezoni koja je bila za nas kao prevashodni cilj, što je bilo na početku sezone, samo da opstanemo u ligi. Kako odmicala sezona, igle, ekipa sve bolje i bolje i gradili smo nešto što kažete vi, one su verovale u to, bile hrabre na terenu. Mi smo se plašili malo na početku sezone, obzirom da imamo dosta devojaka koje prvi put igraju Superligu i dosta mlada ekipa, međutim, zaista su radile nešto značajno i pored dobrog rezultata, da smo bili na korak od titule, za nas je najveći dobitak što je puno mladih igračica dobilo šansu i dobilo priliku da, što kaže, nešto stvorimo za budućnost. Pred Radničkim je Evropa, takmičenje u Evropi, nešto takođe novo za mlade rukometašice. Pa takođe je to jedan veliki izazov, kao što je bila prošla sezona. Prilika da se predstavimo i van granica Srbije i kao klub i kao grad i kao organizacija, tako da, što kaže, za takva takmičenja treba imati malo i sreće. Pored nekih ekipa koje mi ne možemo da pratimo ni budžetom, ni igrački, možemo uz malo sreće da dobijemo za nekog protivnika s kim možemo da se nadmećemo i takmičemo u Evropi, tako da mnogo toga zavisi od žreba. Za sam uspeh prvog tima neophodna je i omladinska škola koja je u Radničkom takođe dobra. Pa jeste. Mi kad smo krenuli celu ovu priču 2016. godine, nismo imali dece, nije bilo škole, pa smo krenuli sa nekim projektom besplatne škole rukometa, da na taj način da probamo da privolimo decu da dođu i da treniraju. To je dobro zaživjelo, mi tu strategiju nismo menjali, dan danas je naša škola besplatna i ima bezmalo 200 dečaka i devojčica koje treniraju kod nas. Druga ekipa, ženska, igra prvu ligu Zapad, gde su sve devojčice ovde ponikle u Radničkom i devojke iz Kragujevca. Druga muška ekipa treba od avgusta da krene da se takmiči u seniorskom sistemu takmičenja, tako da što se dece tiče, moramo da budemo prezadovoljni. Ali red je da pomenemo i uspehe mlađih kategorija, ako možemo. Može, naravno. Naša druga ženska ekipa, takozvane juniorke, koja nam je onako i po najbolja selekcija u toj školi rukometa, igla završno prvenstvo Srbije, zauzeli su peto mesto. Naša muška ekipa, mlađa, pioniri 2008-2009, je takođe igla završno prvenstvo i isto zauzela peto mesto. I uglavnom sva deca se takmiče u ligama Srbije, igraju završnice, tako da je to super. Imamo li neki plan za naredni period da se to još poboljša i da se podigne na viši nivo? Što se tiče škole? Tako je. Pa znate kako, što se tiče škole, nama je najvažnija stvar da ima puno dece, da se iz nekog tog, što kažu, kvantiteta rađa i kvalitet. Napravili smo sistem neki da imamo i juniore i kadete i pionire i u muškoj i ženskoj selekciji i dobre su selekcije, dobar je rad, borimo se, što kaže, još malo i za termine po školama, ali bit će to dobro. Radnički je otvorio svoja vrata svim sportistima sa sveobuhvatnom ponudom usluga. Deo velike porodice sportskog privrednog društva Radnički sa svim svojim selekcijama su odbojkaši, vaterpolisti, košarkaši, rukometašice i rukometaši. Gospodin Iliću, evo, jedna sportska sezona je završena što se tiče sportskog privrednog društva Radnički, pa da se osvrnemo na nju, ne na poslovnu stranu, nego na tu sportsku. Kako je ocenjujete? A mislim da je ova sportska sezona što se tiče sportskog privrednog društva Radnički bila veoma uspešna za sad. To znači da verovatno sledeće godine, sledeće sezone planiramo i možda još neke veće uspehe. Naravno, ne postoji čarobni štapić i nemoguće da ocenimo samo ovu sezonu 2020-2021 koja je bila uspešna po pitanju svih sportova koji su prisutni u sportskom privrednom društvu Radnički, naravno, to su momci i devojke koje su uglavnom još od 2016. godine krenuli iz tih takozvanih beton liga. Ostvarivali su uspehe na dnevnom nivou sve do ove 2021. godine, kada smo na neki način u tim sportovima krunisali sav taj naš naporan rad, trud i zno i suze, kako se to kaže. Možemo da pričamo i o tim nekim pojedinačnim vrednostima, dakle, rukometaši su i rukometašice zaista iznenadili sve nas. Možemo sada, kad je sve gotovo, da kažemo da smo od njih možda i najmanje očekivali ove uspehe. Dakle, muškarci su igrali završnicu kupa, play-off,
devojke su druge u Srbiji, izgubile su od kvalitetnih protivnika u ovom momentu i kada god pričamo o tim uspesima, moramo da se vratimo nekih par godina unazad kada smo igrali te neke, kažem, druge, treće lige, kada je prosto imidž Radničkog bio takav da smo slabije mogli da dolazimo i do sponzora i do igrača i do igračica. Danas je, pre svega kada pričamo o tom rukometnom klubu, ovo jedan zdrav klub i na sportskom i na organizacijom nivou i na finansijskom, gde nam se igrači sami javljaju da bi želeli da budu članovi Radničkog. I to je jedna takođe uspešna karika i veoma bitan element za stvaranje tima za sledeću sezonu. Što se tiče vaterpolista, od njih se, da kažem, pomalo to i očekivalo, ali mislim biti prvak i Srbije i regionalne Jadranske lige, to je nešto što smo mogli samo pre par godina da sanjamo kada smo igrali te kupove po Vrnjačkoj Banji i Jagodini, tako da su ovo zaista momci koji su prevazišli možda i sami sebe što se tiče ovih uspeha. Košarkaši, šta da vam kažem, posle toliko godina smo igrali takođe završnicu kupa u Novom Sadu, mislim da je to takođe jedan veliki uspeh obzirom na sve ono što nas je zadesilo u nekim prethodnim periodima. Odbojkaši, odbojkašice takođe, ako vam kažem da smo pre 3-4 godine imali, tačnije znači 2017. godine, imali smo 0 dečaka koji su želeli da igraju u Radničkom, danas imamo preko 105 dečaka samo u dva godišta, a što se tiče sportskog rezultata, finale kupa protiv Ribnice, mislim da je to za sada jedan veliki zasluženi uspeh, međutim pravimo planovi za sledeću sezonu, kažem, ovo je sportski uspeh, ali za 2021. A što se tiče rukometašica, one u narednu sezonu ulaze i sa takmičenjem u Evropi. Da li je Hala Jezero spremna za to? Pa, Hala Jezero je spremna za to, rukometašice su spremne za to. Tako da, sad je na nama, na menadžmentu ovde u klubu i na još nekim ljudima da tim devojkama omogući ono što su one zasluženo na terenu ostvarila, to je da uspešno i kvalitetno i na pravi mogući način predstavljamo grad Kragujevac i u evrotakmičenju. Kakvi su planovi sportskog privrednog društva Radnički za narednu sezonu, pošto ona je sve bliže, mislim, kao pauza je neka, međutim, nije to neka velika pauza. Nije to neka velika pauza i naravno da igračima i ne smete dati pauze po mesec dana, dakle, nedelju, dve i to je to. Klubovi su baš, evo dok mi sada ovo pričamo, u pripremi tog rostera za narednu sezonu, imamo svoje budžete, znamo koliko možemo da se pružimo, poslovat ćemo domaćinski kao i svim ovim prethodnim godinama i ishodno tome ćemo i praviti timove za narodnu sezonu. Mislim da svi mogu za pokorak više, bez obzira koji su sada ovi rezultati, mislim da možemo za pokorak više, smatram da to Kragujevac zaslužuje i smatram da to Radnički može da napravi. Kragujevac je oduvek bio grad sporta. Svedoci smo da koncept sportskog privrednog društva Radnički daje rezultate, a ova sezona je jedna od najboljih u istoriji kragujevačkog sporta. Ono što je veoma važno, posebna pažnja posvećuje se radu sa mlađim selekcijama. U sportskom privrednom društvu Radnički trenira više od 500 dečaka i devojčica u različitim sportovima i kategorijama, budućih šampiona Srbije, regiona, Evrope i sveta.